posvađala sam se sa mojim Milanom, kaže on meni, Dragice, uhvati se krpe, uhvati se metle, uhvati se usisivača, rekao, neću. Sad sam rekao, baš htjela, ali neću, sad baš zato što si mi tako naredio, neću. Ba, nije, Milijana, nije, ne radi se o tome, ja hoću, ja sam htjela, ali uvijek me nešto spriječi i nikako da uzmem da očistim. I onda se nagomila i onda mora generalno čišćenje, a za to mi treba ceo dan, dva dana, ja nikako ne mogu da sastavim dva dana. Taman krenem da čistim, zove me komšinica Milena na vikendicu. Ajmo na vikendicu, ceo dan izgubim. Ja dok odem tamo, dok posedimo, dok ručak, dok ja se vratim, nije vrijeme za čišćenje. Pa onda opet, u ponedjeljak, dok odem do pijace, dok ovo, opet nemam vremena. I sad Milan uhvatio da me zajebava. Pa uhvatila nam se paučina oko kreveta, ja se zajebavam, rekao, pa dobro, taman, rekao, romantično, ko one zavese romantične, rekao, oko kreveta, paučina nam, rekao, puno, ima puno simbolike tu, znaš, i on, nisi duhovita u meni. Ja kažem, pa ja se cijelog života smijem tvojim glupim forama i tvom odvratnom humoru, možeš i ti meni malo da se nasmiješ mojim glupim forama. Šta ima veze? Kao glupa mi je fora to za zavesu. A meni baš super. Ja bi baš voljela da imam zavesu od paučine oko kreveta. Znaš, i kad malo bolje razmislim, ima nečeg lijepog i u toj prašini i u toj paučini, nešto onako romantično, neko, znaš, nešto tako, pa kad kroz pukotinu na zidu onako vidiš da leti ne prašina, onako nešto rustično, nešto, znaš. Ti mene zato voliš. Zato me voliš što brišem prašinu. Pa nije zato. Pa nego zašto me voliš? Pa volim te jer si opičena. Pa onda uživaj sa mnom u paučini i u prašini. Ja se to zajebala, ali veruj mi, nisam ja, razumeš? Nisam ja, volim ja da očistim. Ne volim ja da, nisam ja ta žena što voli da sedi u prašini. Volim ja da očistim, nego kažem ti, nikako da uzmem, razumeš, krpu i da... I onda me zabole leđa, zaboli me koleno, počelo i to da me zeza, pa se nešto znojim, znaš. Tako da sve to ima svoje, znaš. Ali, znaš, ode to tako, nečistiš i jebaj ga, prođe, razumeš, 100 godina. Ali evo, od ponedeljka ću da sednem i da razmislim šta treba da čistim prvo. Idete od ponedeljka na vikendicu. Ajde, doći ću. Ako me zoveš na 7 dana, eto vidiš, taman sam htjela da čistim, evo sad moram kod tebe na vikendicu.